No. Yeah. Che quello? Dobra bila matka. Sada je neka druga, ko zna šta bi je rekla? Ribalo bi. Mađi glavu. Mala, tako mala. Ide. Mala, mača, mala. Evo. Eto pa. Uplašila si mačku. Mala, tako mala. Vidi kako je da se mazi. Joj Bože, što ja volim ovakve mačke? Šmrđavi!